Kako ne postoji poseban propis koji uređuje materiju bezbednosti i zdravlja na radu kod kuće, a da bi ovo približili poslodavcima i zaposlenima, Udruženje za bezbednost i zdravlje na radu Srbije napravilo je pravilnik o preventivnim merama za bezbedan i zdrav rad zaposlenih od kuće. Rad od kuće nudi brojne prednosti poslodavcima i zaposlenima, ali je moguće da ove prednosti postanu mane izlaganjem zaposlenih nekim profesionalnim rizicima. Zakon je ostavio to poslodavcu da svojim aktom interno uredi sa samim zaposlenim. Znači, ta mera se uređuje, odnosno sve mere bezbednosti se uređuje ugovorom o radu i definiše obaveze rešenjem o upućivanju radnika na način kako treba da radi, znači kako radi, koliko radi, sa kojim sredstvima, da li ima nadoknadu za korišćenje sredstava ili ne. Znači, reguliše se posebnim aktom zato što zakonom to nije uređeno. Znači, novina je, nažalost, vi ste pogodili ovu priču, ona sve više prisutnija. Imate rad komercijalista, IT centra, rad prodaja na deljinu, imate pojedine poslove koje se obavljaju, na primjer, rad kod kuće, šnajderski poslovi, tako dalje, konfekcionarski, sve više rad na sici, tako, znači sve više ta priča zastupljena. Kada je reč o radu od kuće, moraju se uzeti u obzir rizici koji su povezani sa korišćenjem računara i radne opreme, stresom, usamljenim radom, ručnom manipulacijom. Pregovarajući sa poslodavcima, u ime poslodavaca Srbije, 10. jula smo imali sastanak u Ministarstvu rada. Mi smo tražili da ovaj plan bude liberalan, da ne bude kaznena priča zastupljena i imamo 4 dogovora sa predstavnicima ministarstva. Prva jeste da neće biti sankcije. Druga stvar je da će inspekcija raditi preventivno. Treće, ono što je jako bitno, da će ministarstvo danas treba da bude objavljena radna grupa, da uradimo sektorske smernice kako da pomognemo malim poslodavcima da se ne guše. I četvrta, da se bavimo mentalno i zadnje šta posle uraditi kad ova cijela priča prođe. Znači, u tom pravcu smo tražili i dobili smo podršku. 13. je već ministar izašao zvanično medijima i podržao priču. To je upravo priča koja je nas došla od nas, naše strane struke. Poslodavci imaju iste bezbednosne i zdravstvene odgovornosti prema zaposlenima koji rade od kuće kao i prema ostalim radnicima. Glavna pitanja procene rizika koja treba uzeti u obzir su radno okruženje kod kuće, radna oprema i stres. Opšte opasnosti po bezbednosti i zdravlje su loše održavanje higijene, rizici od struje, klizanja, padovi i nepravilne ručne manipulacije. Isto tako, poslodavac je dužan da za sva radna mesta u kolektivu donese plan primene mera za sprečavanje pojave i širenja epidemije zarazne bolesti, koji je sastavni deo akta o proceni rizika koji se donosi saglasno zakonu i propisima iz oblasti bezbednosti zdravlja na radu. Obaveza svakog poslodavca jeste da do 11. augustove godine mora da uradi plan primene mera. Plan primene mera ima 3 koraka. Prvi je da se propišu preventivne mere, onda da se daju zaduženje, konkretne mere, ko treba šta da uradi i onda mere i aktivnosti za svako od ove aktivnosti kako treba da se sprovedu. Da pojednostavim, znači, mi u samoj metodologiji preventivnih mera poznajemo 3 koraka, odnosno 4 koraka, obaveze, znači obaveze nošenja maske, socijalna distancija koja može da bude ono 1,5-2 metra ili neka barijera koja je fizička ili neke druge mere koje obezbeđuju rotacije radnika. Naprimer, kod poslodavca to možda se preduzme tako što će poslodavac da stavi, ako ne može, da napravi tu distancu od 1,5-2 metra, da stavi prestiglas, foliju ili da stavi neki zastor. Ili, naprimer, jedna metoda da okrene radnika leđe u leđe, da ne budu direktno eksponirane prema drugom. Treća mera, ono što je najbitnije, na što ja posebno ukazujem, a to je ta opšta i kolektivna higijena i mere prevencije koje u tom. Mislim da smo mi tu zatajili. I kad govorimo o bezbednosti zdravlja na radu, mi smo imali jednu dobru meru i počeli smo lepo da radimo sve dok nisu skinute vanredno stanje, dok im nije ukinuto. Iza toga imali smo populistički, sve to kao prošlo, pa smo imali te masovna okupljanje ljudi, utakmice, ne znam, žurke, maturske večeri, i onda ušla bolest u kolektive. I bilo je neminovno da mi to sprečimo, zbog čega? Pa zato, ako razorimo privredu, mi nemamo, znači država ne može da funkcioniše, nemamo budžet, nemamo isplate, nemamo penzije, nemamo školstvo, znači morali smo da i poslodavca da obavežemo. Tako da, ovim pravilnikom su definisane obaveze poslodavca, kako da organizuje rad, šta treba da radi, da propiše instrukcije, da definiše mere, da obezbedi sredstva, da kupi maske, da obezbedi potreban broj ljudi, da održava, ono što je jako bitno, vrši dezinfekciju, ličnu higijenu i sve druge mere. Pored toga,
pravilnik definiše i obaveze zaposlenog. Ono što želim da ukažem, ne zbog pravilnika, nego uopšte vezano za primjenu mera, jeste ta lična svest. Kada osjetim bilo kakav problem, tegobu, javi se svom izabranom lekaru, javi se epidemiologu, postupak po njihovim instrukcijama. Mi imamo situaciju da imamo sada u Kragujevcu veliki pik, na primjer, neki dan je bilo 110, 111 smo registrovanih COVID učesnika. Preko 800 je bilo u Kragujevcu, preko 800 bilo oni koji su u samoizolaciji, koji su bili u neposrednom kontaktu. I ima sad jedna lepeza, kada imate jednog čoveka, kada imate lice koje je zaraženo, odnosno koje je registrovan slučaj, tako se zove, po algoritmu Ministarstva zdravlja, ako ne drži distancu, on u roku od 15 minuta možda zarazi 2,5 čoveka. A onda ta 2,5 čoveka u roku od 30 dana prave jedan krug od 406 ljudi. Situacija je alarmantna u celoj regiji, Makedonija je posebno u visokom piku, taj pik se povećava sve više i više u Crnoj Gori, mada se ne priča mnogo u medijima, priča se među nama javno u stručnim krugovima, znači Srbija nije izopštena iz te priče. Mada mi u Srbiji mnogo više pričamo i otvoreni smo u toj priči nego što su oni. Ono što je jako bitno, to je opšti zaključak da je sistem zdravstva prenapregnut u celoj regiji. I da trebamo više da se ličnim odnosom bavimo i da pravilno reagujemo na svaki simptom početka, a ne da čekamo da dođe do punog oboljenja i zaraze. Znači, imamo situaciju, na primjer, da zbog nepravovremenosti čovjek dobije visoku temperaturu, pa posle utvrđeno da je COVID, da je prenao na ceo kolektiv. Znači, treba, znači, ta svest da bude na višem nivou, imam prve simptome, javim se svom poslodavcu, ostajem kod kuće i lečim se pod nadzorom epidemiologa. I to je najbitnije. Znači, najbitnije stvar. I ono što je jako bitno na kraju lečenje se ne završava na način kako je uobičajeno. Znači, isti je postupak kao kod definisanja statusa COVID-a, znači da postoji da je registrovan COVID, znači, slučaj mora da se zatvore na isti način. Znači, negativni testom se završava lečenje, a ne da se uključi u kolektiv, a da nije lečenje završeno. Novim pravilnikom o preventivnim merama za bezbedan i zdrav rad za sprečavanje pojave i širenja epidemije zaraznih bolesti koje je stupio na snagu 11. jula, propisuju se preventivne mere koje je poslodavac dužan da primeni radi sprečavanja pojave i širenja zarazne bolesti i otklanjanja rizika za bezbedan i zdrav rad zaposlenih.